Eto, u novoj 2019. moramo da kažemo da smo se puno družili, odnosno u staroj godini sa školom Dimić. 2018. bila je za tebe, profesore, i tvoje učenike vrlo, vrlo dobra, tako? Odlično. Zahvaljujući Ljubi Radosavljeviću koji je organizovao takmičenje u Beču, Sokomanja. To je vrlo interesantno za naše mlade talente. To je grad davno poznat po čuvenim muzičarima, a sada širi tradiciju i gaji tradicionalnu muziku srpsku. Jedino je to dobro u celoj toj priči što se tiče harmonikaša. Ja sam prihvatio to takmičenje, učenici su mi mladi, uglavnom to je ta tura koja je krenula pred 7-8 meseci i onda smo išli na takmičenje, ali imali smo sreće i dobili smo i poneki pehar, nešto je bilo, bilo je i nagrade, bilo je sve. I u ostalom oni su vidjeli kako to treba i šta sve zahtjeva jedan instrument. Nažalost, deca ovde moraju da idu u školu, moraju da imaju svoje obaveze prema učenju, tako da malo vremena ostaje za muziku. Mi se trudimo da postignemo onoliko koliko možemo. Mislim, ja sam uvek nezadovoljan. To oni znaju. Znači, strog profesor. Da, što se tiče toga, uvek sam nezadovoljan. U ovoj godini jedna pesma je bila hit koja je davno snimljena. To je snimio naš kolega Bora, taksista, pa je onda Marko Gačić presnimio, pa to postalo veliki hit. Verite, te emocije, svaki dan sam slušao na veseljima svugde tu pesmu i onda mi se rodila ideja, nema kolo. Top kolo nema, topčina, i onda sam ja napravio to kolo i pošto je trenutno najbolji moj učenik Ranko Stojmenović, on je to snimio, a oni svi vole, obožavaju to kolo. E, da se ne bi oni ljutili, onda smo svi zajedno došli da snimamo taj playback, inače ga je snimio Ranko. Znači, njemu profesor... On je trenutno najbolji. Ja vidim da imamo jednog topčinu iskusnog, jednog topa koji... Prati profesora i male topčiće. Da, baš tako. Baš tako. Evo, samo kratko da ih predstavimo. Imena. Kristijan. Kristijan. Tino. Mario. Aleksa. Nećemo reći, rekao je profesor strog, jel tako? Koliko vežbate sati? Ja vežbam 2 sata na dan. 2 sata dnevno. Isto. Ajde, sluša profesor, nemoj da foliraš profesor. Profesore, začepite uši. Jedan. Samo jedan sat, au, dobro. 2. Znači, ja sam čuo priču da bez 4 sata dobrog rada nema ovaj muzičar, tako da morate 4 sata dnevno. U novoj godini, znači, da vežbate više, može? Ja se nadam. Nešto nisu mi baš ono rekli, znaš, nešto su mi... Pa znaju oni da nisu vežbali, da nisu radili mnogo, ja sam tu strog po tom pitanju, jer talenat je talenat, ali ipak rad pobeđuje, znaš kako, mora da se radi, pa ne vredi i najbolji profesor da bude, ne znam ko, da predaje, da radi sa njima, da se trudi, ako oni ne rade, onda nema ništa. Kakvi su planovi za 2019. u novoj godini sa klincima, idemo u nove pobede? Da, hvala Bogu, takođe idemo, spremamo se za Sokobanju za sledeću godinu i nadam se da ćemo da postignemo još bolje uspehe. Ovo je bio samo početak našeg rada. Ja se nadam, u Beču ima dosta talenata, dosta dece koji su muzički nadareni i od Boga i od... Evo sad, hvala Bogu, imamo dosta škola, sve moje kolege rade, svi se trudimo i tako da dovedemo tu decu do jednog velikog uspeha, da i oni sutra budu, i profesori, i imamo sve. U Beču imamo sve. Znači, 300.000 ljudi naših u Beču, a 500.000 muzičara. Pa tako je. Ja se nadam, bit će tako. Dobro, škola Dimić i škola Radosavljević funkcionišu zajedno, mislim... Mi smo zajedno. Svako ima nekog svog druga, nekog svog prijatelja. Ja i Ljuba smo... i stare kolege, dobri prijatelji, dobri drugari, nema to šta. Njegova deca su školovana, deca, tako da pomažu meni u svemu. Naša deca koja hoće da se opismene, mogu da nastave kod Ljube Radosavljevića, kod njegovih sinova i tako. Svako ima svoj klan, svako ima svog nekog. Evo, ja imam, recimo, Ljubu, ja sam sa njima. I meni je drago i... što je, drugi mi i ne trebaju. Hvala puno, profesore, hvala deco, hvala Ranko, i naravno idemo i dalje u nove, kao što sam rekao, pobede, harmonike u ruki i nema stajanja.
Osno strok sad bio. Ja mislim da treba da poslušaju. Tako je. Hvala, hvala vam. Pozdravljam sve gledaoce, slušaoce širom Evrope. Pozdravljam sve naše kolege, prijatelje koji vole nas i mi volimo njih.